Okupljanje plavih golubova nakon odigranog poslednjeg jesenjeg kola postalo je tradicionalno. Sumiranje rezultata, analiza učinjenog u protekloj godini, otkrivanje ambicije i želja za narednu godinu nije izostalo ni ovoga puta. Jedinstven ugođaj i skup na kojem se druže sve generacije Spartak Ždrečeve krvi, od pionira, kadeta, omladinaca, seniora i veterana, pa čak i novinara. Pre druženja održan je poslednji ovogodišnji radni sastanak upravnog odbora i odmah nakon njega Goran Drača, potpredsednik fudbalskog kluba Spartak Ždrečeva krv, pozdravio je sve prisutne i preneo pozdrave predsednika Dragana Simovića, kao i njegovo izvinjenje za ovaj svoj prvi izostanak sa okupljanja zbog neodložnih obaveza. Pre svega želim da vas pozdravim u ime gospodina Simovića, predsednika vašeg kluba, i da vam prenesem njegovo izvinjenje što on nije došao danas ovde, ali zbog nekih privatnih problema je bio sprečen. I dao mi je da kažem neke instrukcije šta ja sve vama treba da prenesem. Ova godina iza nas, što se tiče našeg kluba, bila je uspešna. Mogli smo neke rezultate da ostvarimo i bolje, neke možda i lošije, kao što reče naš trener, gospodin Ternišov, jedna četvorkica bi sigurno bila ocena za ovu sezonu. Mi se nadamo da ćemo u nastavku sezone da uspemo da izborimo stabilno i sigurno mesto u delu tabele koji vodi u play-off, da pokušamo da se borimo za četvrto mesto koje vodi u kvalifikacije za Ligu Evrope i pored primarnog cilja koji je da ostanemo u tom delu tabele koji vodi u play-off, da ostvarimo i ovaj drugi cilj koji je sekundarni. Svima vama želim srećne novogodišnje i božićne praznike. Igračima koji danas putuju kući želim sretan put, da im dam savjet da polako voze, da ne žure, ima dovoljno vremena da stignete kući. Onim igračima s kojima ćemo se možda rastati u ovoj polusezoni želim da u nekim drugim klubovima nastave svoje uspešne karijere, a svima nama koji ostajemo ovde u Spartaku želim da se na kraju ove sezone 2016-2017 ponovo okupimo i da proslavimo uspehe našeg kluba zajedno. Hvala vam. Potom je član gradske vlade zadužen za sport Nemanja Simović pozdravio sve prisutne i uz novogodišnje čestitke otkrio planove grada za 2017. godinu, a vezane za subotički sport. Poštovanje svima, dame i gospodo, poštovani sportski prijatelji, dozvolite mi da vam u ime gradske uprave grada Subotice želim, naravno, kao što je Goran rekao, uspešne, srećne predstojeće božićne i novogodišnje praznike, da ih naravno provedete u krugu svojih najmilijih, u krugu svoje porodice. Vama, momcima, naravno, da vas zdravlje posluži, da bude povreda što manje i da u nastavku prvenstva zadržite plasman u gornjem rangu takmičenja, tabelarnog prikaza. Svima nama koji navijamo za Spartak, naravno, uvek je milije da Spartak vidimo kada je tabela u pitanju, kako se to fudbalskim žargonom kaže, u gornjem domu. Lepa je ovo prilika sada krajem godine da vam kažem i nekoliko rečenica vezano za neke naše planove. Tu je i sekretar Sportskog saveza, gospodin Goran Marinković, tu je direktor JKP-a, gospodin Todd Robert. I verujte mi, naša zajednička želja da gradski stadion učinimo jednim prijatnijim i lepšim mestom za boravak svih nas. Puno je posla pred nama. Posao oko postavljanja novih reflektora je, kao što znate, ponovo krenuo. Odblokiranje, stubovi su tu, pred nama su radovi na izgradnji električnih instalacija. Izgradili smo projekat, veoma brzo krećemo sa radovima i mislim da ćemo prolećni deo sezone, čak šta više siguran sam, sačekati u jednom mnogo lepšem ambijentu. Pre nekoliko dana smo u razgovoru sa pokrajinskim sekretarom za omladinu i sport, gospodinom Batezom, dobili potvrdu da će pored grada Zrenjanina i grad Subotica biti dva prioriteta za izgradnju nove atletske staze, pa ajde da budem slobodan da kažem da ćemo sigurno tokom 2017. godine od jedne stare dame napraviti
zaista, kao što sam i malo pre rekao, jedan mnogo lepši, funkcionalniji sportski objekt. Kada je u pitanju finansiranja, to je naravno uvek interesantna tema, moram da kažem da je raspoloženje u gradskoj upravi da se budžet za sport značajno poveća za 2017. godinu. To će naravno značiti da će fudbalski klub Spartak imati veća sredstva na raspolaganje iz gradskog budžeta. Ono što je svakako lepa informacija za sve nas, a verujte mi i nas je obradovala pogotovo, je da će se jedna od najjačih svjetskih kompanija, kompanija Gazprom, uključiti u finansiranje i razvoj subotičkog sporta tokom 2017. godine. Poslali smo spisak klubova za koje smatramo da su prioritet u finansiranju od strane njih kao kompanije. Naravno, fudbalski klub Spartak je na tom spisku i očekujemo već početkom 2017. godine povratnu informaciju od njih tokom do kraja januara meseca, koji su to klubovi, koji je to iznos koji će biti opredeljen između ostalih klubova i za vaš. U svakom slučaju, na vama je da se u organizacionom smislu i svakom drugom kao klub razvijate. Mi ćemo se kao gradska uprava potruditi da uvek budemo uz vas i verujem da ćemo tokom narednih godine, s godinu u godinu, biti u mogućnosti povećanja budžeta za sport da vam i u finansijskom i svakom drugom smislu maksimalno pomogu. Dozvolite mi na kraju i da vam u ime gradonačelnika gospodina Bogdana Labana, u ime svih mojih saradnika u gradskom veću poželim još jednom srećne nastupajuće božićne i novogodišnje praznike. Hvala vam lepo. A onda je Miško Jovović, duša organizacije ovakvih skupova, najavio uručenje priznanja najboljim pojedincima Plavih golubova u 2016. godini. Najbolji pionir je Aleksandar Đurasović, levi bek ekipe koja se takmiči u kvalitetnoj ligi Vojvodine. Najbolji kadet je centralni vezni Vanja Zvekanov u timu koji je svojim rezultatima u takmičenju prve lige Srbije prevazišao sva očekivanja u gradu na severu Bačke. Omladinski pogon Spartak Zdrečeva krv takođe je postigao zapažene rezultate. A mi izdvajamo pobedu nad Crvenom zvezdom u Beogradu sa 2-1 i trijumf na domaćem terenu u vojvodinskom derbiju nad Vojvodinom sa ubedljivih 3-1. U ovom timu najbolji polceni trenera u Spartaku bio je Nemanja Matijević, vezista golubova. Kad su na red stigli seniori, ni tu nije bilo mnogo dilema. Najbolji igrač Spartak Zdrečeva krv za 2016. godinu je Nemanja Milić, fudbaler koji iz godine u godinu igra sve bolje i nalazi se na pragu odlaska iz Subotice. Ukoliko ostane, idućeg proleća će za Spartak biti to i tekako pojačanje. Najbolji strelac Ognjen Mudrinski igrao je sa mnogo oscilacija. Gol ga jednostavno nije hteo. Ipak i pored toga uspeo je da 8 puta zatrese protivničku mrežu i da za vodećim strelcem Superlige zaostaje samo 3 gola. Ukoliko Mudrinski ostane u srpskom fudbalu, biće sigurno jedan od vodećih konkurenata za osvajanje trofeja Slobodan Santrač na kraju sezone. Najprijatnije iznenađenje u startnoj postavi Spartaka ove jeseni je svakako Đorđe Ivanović, koji je poneo epitet najboljeg asistenta. Ovaj hitronogi napadač je uz silne asistencije i 4 puta tresao protivničke mreže. Nakon ceremonijalnog dela i zajedničke fotografije svih nagrađenih, prešlo se na druženje, a pojedinci i na davanje izjava za medije. Pre svih, Goran Drača, potpredsednik kluba. Evo, okupili smo se ovde da sa fudbalerima našeg kluba održimo zajednički ručak pred odlazak naših igrača na zasluženi odmor. Ova sezona, odnosno polusezona, je bila takva da smo mi sa njom zadovoljni. Kao što je rekao naš trener, dali bismo jednu četvorku. Bilo je utakmica koje smo neplanski izgubili, bilo je utakmica koje smo planski dobili, ali protiv jačih rivala. Ali sve u svemu, zadovoljni smo, očekujemo da će se u ovom prelaznom periodu neki igrači oprostiti od našeg kluba, da će neki igrači doći u klub i da ćemo ih povesti na pripreme koje ćemo uraditi u Ohridu početkom februara i da se u drugom delu prvenstva
borimo za da ostanemo u grupi sigurno koja će igrati play-off i da se pokušamo izboriti za mesto za četvrto mesto koje vodi u kvalifikacije za Ligu Evrope. To je naš novo postavljeni cilj. Nadam se da ćemo uspeti, da Spartak ima i igrački i stručni kadar da jedan takav plan ostvari. Hvala. Mlađe kategorije. Mlađe kategorije su postigle odlične rezultate. Omladinci i kadeti su stabilni u svojim ligama, a ono što nas posebno raduje na pre nekoliko trenuta ka završenom izvršnom odboru, upravnom odboru našeg kluba, gospodin Francišković koji vodi omladinski pogon, nam je saopštio da smo morali da pojačamo broj trenera u omladinskim kategorijama jer se letos pojavio veliki broj dece i to će biti i buduće opredelenje Spartaka da iz svog omladinskog pogona dovodi igrače u prvi tim i da to bude naše opredelenje i naša baza za buduće rezultate. Razgovarali smo i sa omiljenim trenerskim tandemom Černišov-Kruščić. Pobjednički tandem, jesen završena, nagrade podeljene, vaš komentar, jesen. Komentari o polusezoni vaš? U principi mi udovoljeni tej čestju sezona. U globalu zadovoljni smo ovim delom sezone. Естественно, с опаской мы вступали в этот сезон, потому что команда очень сильно изменилась. Да, можемо речи, да, смо мало бојажливо ушли у ову сезону, јер се екипа доста променила у односу на предходну. Пришли много новых игроков. Дошло је доста нових играча. Из них большая группа молодых игроков. А од них велика группа младих. Поэтому, может быть, когда-то нам не хватало стабильности в играх. И можно се речи, да нам е, может, и некогда и фалило стабильности у неким утекмицама. Но, в принципе, ребята быстро адаптировались, приняли наши требования. Али, в принципе, играчи су се брзо адаптировали и усвоили все оне захтеве, кое су испред них поставлены. Я думаю, что на сегодняшний день удалось создать боеспособную команду, которая может ставить перед собой задачи попадания в плей-офф. И мислим, да смо испред себе и да смо, да смо направили одну экипу, која је способна да се бори и да решава задатке и да се бори да за место у плей-офф. Поэтому на сегодняшний день мы оцениваем наше выступление так, на такую твердую четверку по пятибалльной системе. И можем да оценим этот период на одну добрую четверку, ако оцениваем от 1 до 5. Планы на сезон следующий. Значит, с сегодняшнего дня футболисты уходят в отпуск. Od današnjeg dana igrači su na odmoru. Im budut rozdane individualne zanjate na etat vremeni. Imaće jedan program rada u ovom periodu. 9. числа января мы собираемся в Субботице. I 9. januara se skupljamo u Subotici. Первые два дня у нас будет метаобследование. U prvih dva dana imaćemo i preglede. За этот период времени мы постараемся провести 2-3 контрольных встречи здесь, в Сербии. И за тот период ćemo se potruditi da odigramo 2-3 utakmice ovde. 27. января мы на 14 дней уезжаем в Охрид. И так вот, а 27. Одлазимо в Охрид на 14 дана. Где тоже у нас будет запланировано 3-4 контрольных встречи. И там ćemo imati planiranih 3-4 utakmice prijateljskih. Kapitenom i još uvek alfom i omegom ekipe Vladimirom Torbicom. Pa dobro, evo, imali smo jednu napornu polusezonu ove godine. Mislim da smo u suštini ispunili onaj cilj koji je postavljen pred nas, a to je da budemo u gornjem delu tabele. Možda je moglo i bolje, mislim da smo neke utakmice kod kuće mogli da rešimo u svoju korist i da sakupimo nešto više bodova, ali kažem, najbitnije je da smo u gornjem delu tabele i nadam se još boljem proleću. Pa sigurno da smo, ako pogledamo rezultate kod kuće i na strani, sigurno da smo na strani igrali nešto bolje. Naravno, pobede protiv Čukaričkog
na njihovom terenu, pobede protiv Novog Pazara, pobede u Nišu, isto tako pobeđen Radnički iz Niša kod nas na našem terenu. Tako da su to neke utakmice koje su onako bile najbolji rezultatski, a samim tim i što se tiče same igre. Pa sada tražimo opravdanje u terenu i nema potrebe, ali je dovoljno da čujemo i mišljenja ljudi koji vode ostale klubove, koji su zgroženi, frapirani stanjem terena. Sigurno to utiče u dobrom delu na sam kvalitet igre, ali smo, moram reći, malo nesrećno i gubili neke utakmice, a i nismo pobeđivali one koje smo trebali u Subotici, tako da se nadam da će sve to u kompletu biti bolje na proleće. Najbolje ocenjenim fudbalerom Spartaka, golmanom Nikolom Mirkovićem. Pre svega želeo bih sve da vas pozdravim i da se zahvalim što ste došli u ovakvom broju. Da se okrenemo, mislim da je Spartak zasluženo na tom mestu u kome se nalazi. Mislim da je jedna uspešna i jedna dobra sezona iza nas bila i mislim da smo ostvarili uspeh koji je Andrej Čenišo nama postavio i mislim da smo opravdali to. Mislim da na proleće treba da očekujemo da ostanemo tu gde se sad nalazimo. Mislim da trebamo da nastavimo dobro da radimo, pre svega sada se odmorimo, zatim da se okrenemo na okrude, na pripremama, dobro da se spremimo i da ostanemo tu gde smo sad trebali. I naravno sa svim nagrađenim golubovim. Pa sigurno da mi znači ova nagrada, sretan sam veoma zbog toga i sigurno je da sam na pravom putu i da treba tako da nastavim. Generalno, svi moji saigrači su donekle zaslužni za sve ovo, da njih nije bilo, ne bi bilo ni ove moje nagrade i ne bi bilo ni moje dobre igre. Generalno, cela ekipa je igrala dobro, sedmo mesto to pokazuje, možda je moglo čak i bolje, ali ajde da ne budemo nezadovoljni, ovo je sasvim solidno. Za sada smo u play-offu, nadam se da ćemo nastaviti u tom ritmu. Pa dobro, što se tiče cele polusezone, mislim da smo odradili dobar deo posla. Imali smo neke utakmice koje smo dosta dobro odigrali, koje smo pobedili. Mislim, sve kad se sagleda da moramo da budemo zadovoljni. Eto, malo ostaje žal za tim bodovima koje smo propustili u Subotici. Jednostavno, eto, nismo imali sreće ili ne znam kako to da nazovem, da dosvojimo više bodova pred našim navijačima. Dok smo bili domaćini u Novom Sadu, igrali smo dobro i pobeđivali kao domaćini. Eto, što se tiče kao gosti, mislim da smo treći gost po osvojenim bodovima. Tako da sve u svemu, kad se sve zagleda, mislim da moramo da budemo zadovoljni. Eto, idemo na pauzu sada da se odmorimo i da pokušamo u drugom delu da ostanemo u prvih osam. Nisam imao tu sreću da nastavim utakmicu, dobio sam jak udarac u predelu kolena, tako da na moju žalost nisam mogao da nastavim. Mislim da nije ništa strašno, nisam pokidao ligamente, tako da nadam se da ću se brzo oporaviti. Što se tiče mene, zadovoljan sam u suštini kako sam igrao, koliko sam golova postigao, ali mislim da sam mogao još bolje što se tiče golova. Imao sam neke šanse koje sam morao da iskoristim, ali dobro, što se kaže, za prostim mlekom ne treba žaliti. Da nije bilo mojih saigrača, sigurno da ne bi ni ja postigao taj broj golova koji sam postigao, tako da zahvalan sam im na svakoj asistenciji koju sam dobio od njih i nadam se, eto, da u drugom delu da ću nastaviti da postižem golove, ali mislim da nijedan pojedinac nije bitan, da je najbitnija ekipa i da je najbitnije to da mi ostvarimo naš cilj, a to je da se plasiramo u play-off. Pa, evo, drago mi je što sam dobio ovu nagradu za najboljeg asistenta i nadam se da ću nastaviti tako u narednom delu i da će biti još više asistencija i nadam se i golova. Prvo, komentariši igru Spartaka ove jeseni i leta. Pa, igra je odlična, mada mogla je biti malo više bodova, ali zadovoljni smo i sa ovim.
nadamo se da ćemo uspjeti u ovom drugom delu da se izborimo za play-off, zato što to i zaslužujemo. I planovi za iduću godinu, klubski i tvoji? Pa, planovi su da eto, igramo taj play-off i da probam da se izborimo za Evropu, da budemo, ne znam, četvrti. A moji planovi su o tom potom, vidjet ćemo. Ja sam Nemanja Matijević, igram na poziciji veznog igrača u Fokus Spartaku. Imam 17 godina i osvojim već po drugi put ovu nagradu. Želim da se zahvalim svima koji su glasali za mene. Želim da se zahvalim i treneru Sekuloviću i svojim saigračima. Ja sam Vanja Zvekanov, kapitan kadetske ekipe Fokus Spartaka. Završili smo prvi deo sezone na 9. mjestu. Zadovoljni smo, naša ambicija u drugom delu sezone je mjesto u prvih 5 i mislimo svi da je to moguće ostvariti. Šta ti znači ova nagrada da si proglašen za najbolje? Ova nagrada mi predstavlja kao prvo jedan dodatan motiv za još bolji rad u nastavku svoje karijere. I potrudit ću se da dam sve od sebe da to i ostvarim. Ja sam Aleksan Đurasović, igram za starije pionire Spartaka. Sezonu smo dobro završili u samom vrhu tabele. Voleo bi da tako nastavimo i da Vojvođansku ligu osvojimo. Priznanje mi znači puno toga i što sedim sa prvim timom i veoma sam zadovoljan.